Pokret socijalista u Titelu izlazi samostalno. Ponudili smo građanima Titela listu koju predvodi Vlado Soro, jedan pošten, hraban čovek, iskreni levičar koji svoja opredeljenja i svoje uverenja nikada nije menjao. On je jedan od vas, on je čovek koji voli svoj grad, koji voli svoju sredinu i koji će, sigurni smo, nakon dobrog rezultata sa našim koalicionim partnerima iz Srpske napredne stranke, učestvovati u upravljanju ovim gradom, učestvovati u svemu onome što je potrebno da bi Titel bio bolji. Zato smo tu da pomognemo. Pokret socijalista može da bude na vlasti, može da bude u opoziciji, ali Pokret socijalista nikada ne bi bio sa strankama DOS-a i Pokret socijalista će uvek biti tu uz naše saborce iz Srpske napredne stranke i Aleksandra Vučića. Mi ne delimo fotelje, mi delimo uverenja, mi ne delimo vlast, mi delimo borbu. Mi verujemo u bolju i pravedniju Srbiju i zato smo tu zajedno sa našim saborcima iz Srpske napredne stranke, zato smo tu zajedno sa predsednikom Aleksandrom Vučićem. Mi ćemo se uvek boriti za Srbiju koja je vojno neutralna, koja je socijalno pravedna i Srbiju koja brine o svima. Pokret socijalista i ja vas pozivamo da na republičkim i pokrajinskim izborima glasate za listu koju predvodi Aleksandar Vučić, a ovde u Titelu da se opredelite na svog sugrađanina, na svog komšiju, Vladu Soru, Pokret socijalista pod brojem 4.